Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Petar Vasić i danas ćemo da pričamo o različitim platformama i kako bi u stvari trebali da funkcionišemo na njima. Meni je jasno zašto firme ne upotrebljavaju te platforme tako kako bi trebali. I na početku televizija je imala u stvari reklame takve da je čovjek došao i počeo da čita radijske oglase. Ili ne znam da li se sećate Palme, mislim Palma televizija je u stvari imala oglase takve kao iz časopisa. Bukvalno je bilo oglas kao da je skinut iz novina i pisalo je, ne znam ja, mesara Papak ima u akciji kobasice kilogram za 200 dinara. Mislim, to je pisalo, niko ništa čak nije ni govorio, ti si morao da sediš i ovako da pročitaš oglas na jebenom televizoru, ono. Kako to, mislim, retardirano je bilo i bilo nam je smešno. Sada nam i vi sada smešni kada na Twitteru ili na Pinterestu ili na Instagramu ili na Facebooku radite takve nebuloze. Agencije koje pokušavaju da preslikaju model novina i televizije na njih ne uspevaju, zato što jednostavno za to nije napravljen Facebook, Twitter ili Instagram ili Pinterest. I tu imaju najveći u stvari problem. Oni imaju jednostavno problem da su se naučili nešto da funkcioniše, nešto pre 50 godina, i pokušavaju to da repliciraju na mediju koji jednostavno nije napravljen za to. Nije napravljen za masovnu komunikaciju. Facebook je tu da bi se mi družili međusobno. Tako da morate da zaboravite u stvari sve što ste znali o masovnoj komunikaciji i da počnete da razvijate jedan novi skill koji se zove ono da budeš normalan, ono, da budeš human-like. Šta je još bitnije, je bitnije da u stvari svaku platformu tretirate onako kako, koji ona vibe ima, koji ona ima slang. Vi pokušavate da istu sliku sa Instagrama stavite na Facebook i na Pinterest i mislite da ste nešto uradili. Jednostavno funkcioniše na Instagramu. Zašto je čovjek na Instagramu? Ono, hoće da vidi lepu sliku, hoće da on stavi lepu sliku. Ima neki drugi poriv od onoga što radi na Pinterestu. Na Pinterestu smo tamo da možda kupimo nešto. Da vidimo nešto što bi kupili nekom drugaru, da vidimo možda neki recept, da vidimo infografiks. Ne, znači imamo neke druge prioritete kada smo na Instagramu i druge prioritete kada smo na Pinterestu i druge prioritete kada smo na Twitteru i na Facebooku i tako dalje. I sad kako se to radi, mislim. Nemoguće je da uradiš tako kao što si pre radio, da svaka poruka prođe kroz ono kao gomile nekih ljudi u firmi gde oni moraju da daju approval, aha, ovaj plakat može, reklama ova, moramo još malo da zategnemo ovo, ono. Više se to ne radi, pošto ti svaki dan možeš da sediš i da izbacuješ nove poruke, da komuniciraš s ljudima, neko te pita nešto, moraš da odgovoriš, ne može svaki odgovor da ode kao do odgovornik, da oni kažu aha, okej, to možeš da im kažeš ili ne. Znači ti moraš agenciji ili nekome ko se bavi time da daš neku kreativnu slobodu gde ćeš da mu veruješ da znaš šta radi i da ga pustiš da počne da komunicira sa ljudima. I onda je najgore kada vidiš koliko u stvari agencije greše. Ono. A ja uzet ću opet za primjer Knjaz Miloš, pošto ne znam, već sam ga pomenuo u prošlom videu, ali slučajno sam otišao na Twitter i pogledao njihov account i oni su sada za svetsko prvenstvo poklonili ljudima nekim, ne znam, flaše vode. Mislim. Super, briljantno, rekao sam, wow, konačno, možda su pogledali ovi video, sad su možda nešto kao pročitali, skapirali kako se to radi. Ne, ovo je grozno ono šta su radili. Znači, oni su poslali neke flaše vode, ljudi su odgovorili, wow, super klip, fotkali to, rekli, wow, sad smo svi u Brazil fazonu, nešto, hvala, Knjaz Miloš, sve jedno. I oni, umjesto da se uključe, jer konačno imaju neki kontekst da, gde bi se uključili, da počnu da komuniciraju sa tom osobom, ili sa tim brendom koji je, u stvari, ja mislim da su poklonili nekoj medijskoj kući, nije ni bitno. Oni su to retweetovali. Drugim rečima, znači, Knjaz Miloš koji stoji za čojstvo i junaštvo i za, ne znam, ono, super brend, pogledaj kako smo i moralno jaki, i srpska zastava i barjaci se vive, mislim, ja imam takvu neku viziju o Knjaz Milošu, on se prodao za 6 flaša vode, ide tamo i govori ljudima, pogledajte šta sam poklonio i pokazuje svima sliku. Pazi, ti retweetuješ ono što si ti nekome poklonio. Znači, zamisli ja nekom svom prijatelju poklonim neku bilo šta, i on mi slika i kaže mi izvini samo da se svima pohvalim šta sam ti dao. Znači, to je, tu se vidi apsolutno nerazumevanje platforme. I ne samo nerazumevanje platforme, nego ljudi koji su tamo, koji to vide, ono, ja mislim da su ljudi bili onako, what the fuck? U principu, to je glavni problem, da ljudi koji se u stvari bave time, ne bave se na pravi način, nije da samo kao firme, ok, dale su nekoj agenciji i ono, ajde, ništa nisu uradile.
Ne, oni su u stvari još urušavaju one pozicije koje je brend već zauzeo, koje su dobre, koje su, što su radili dobar posao na billboardima i na televiziji i po ostalim klasičnim komunikacijskim kanalima, ali sada preko ovog, preko social medije, pošto ne znaju šta rade, imaju logiku dajmo da dođemo do što više eyeballova, da što više pogleda, da se to retweetuje. U stvari urušavaju taj brend, jer ne razumeju očigledno kako to funkcioniše, koju sliku oni prezentuju trenutno. Oni slikaju vrlo javnu sliku, ono kao, Knjaz Miloš u mojim očima je sada, ono kao, je neki klinja koji ide i hvali se da je nekome poklonio 6 flaša vode. To ste upravo rekli, ono. I hvala da ste gledali i vidimo se sledeći put. Tadi Knjaz Miloš. Kao što vidite, sve su u stvari vrlo corporate slike, vidi se da iza svakog posta stoji agencija i vidi se da nije jednostavno real. A ono što mi stvarno smeta je recimo ovaj post. Fora u tome da copy, odnosno tekst je u stvari briljantan, ja obično kada je petak, stvarno sam oduševljen kada još neko to shvati, je, petak je, idemo da pijemo, sve je super.